よし。あ、わかん。ちょっと待って、待って、待って、待って。はい。アイデア・ライク・オパール。Vara mount po akoma pečem. Tako. A ja bez sekunde. Ito sam ga. I ulazim i... Sigurno da mogu da igram ako nisam odigrao. Ček, da, mislim da možeš, da. Čini, da možeš. Dodaj me. Kako se zoveš? Alex4777. Friend. Evo poslije. Friend? Šesti si level nekaj, nekaj, nekak. Nisam brejni, prvi si. A ti nisi na dobrim serverima. A kako misliš? Pa na kom si serverima, na LNE ili EU West? EBA. A? Šta? A ja sam ti poslao friend request, samo što ti... Ovdje piše da si šesti level. Kako, Alexa, četiri? Četiri, sedam, sedam, sedam. Tri sedmice. Da. Adfriend, daj ti mene dodaj. Ček, kako ti dodam, samo reci. Ajde, vidiš ovdje gore plus, onda fršu. Dobro, pa ja imam, kako se daš? T0, Toxic. T0? Veliko to je ili samo... Ne, malo sve, T0, XY, ispojeno 69. Adfriend, idi. Adfriend. Jes? Jes? Meni ne sniže. Ja ne znam kako, brad. Ne znam. Piše player name doesn't exist. Ne znam. Kako se zove, beše, da, da, da. Kako ti odadam sad? Ček sekund. Ne znam, ništa onda, ne možemo igrati. Ako ne možeš da mi dodaš. Ne bih. Ne bih. Šta streamaš? Čekaj da ti like. Lolo stream. Aha, da ti like. Ništa onda, sam ću da krenem. Draft pick. U, ne kasnije brati, kasnije onda 3 sekunde. Znao. O
bože, gasi stream, kaže. Opa! Pet. Pet gledaca. Sad prejebam. Pet lajkova, četiri gledaca. To je dobro, pet gleda, da. Aha. Kao palite lajkicu, bić, znači. Sko sam se odgledaj, kao uđe, kao što si reklamic, ti me. Čko, nisam niša. Čko se mamic s tebe bre, uđe. Porto sam dobio. A daj, dobijem suporta. Neću pikovati. Nemam blica. Banaju sve. Dobio sam glupavog suporta. Daj, brate. A ne mogu da igramo, ja moram da budem na ovo već. Sad budem na ovo. Onda ajde uđele. Koga da igram za suporta, jebote? Nikoga. Nemam blica. Da igram. Što bodim pička, što tamo u turbo familiji, staj sa zavim? Ne znam, ne. Kaka sisa? Dođe. Aj, zaj, sad trebam 5 minuta, 6 minuta, čekam. Hajde vam dok ja namestim nešto. E. E. iFort. Ne mogu, ajde, ajde LOL. LOL, hoćeš. Hoću, evo streamam LOL upravo, ajde samo. Morao sam da dođujem zato što sam dobio supporta klupovoga, ne znam da igram supporta. Tek za 6 minuta, ono. Nemo, aj igram Ford, lepo. Ne mogu Ford da igram, smorio. Što? Smorio me. Dobro. Ajde LOL. Ne. Zašto? Što si pička? Bleja. A ja like stream. Da, da im stream, čekaj. Evo, poslam ti i privat. Važi. To si skinao preko neta. U, pozadina. Jel to? Da, da. Mislim kao thumbnail. Da, da. Čekaj, neću kako se čujem. Pa ono, okej. Mislim, na streamu se čuješ ono malo... Čekaj, izaći iz live-a. Samo te čuti. Alo.
Da, da, okej, okay, da, da, pa super se ti čuješ meni, ali sam te na streamu utišao se ovako, desktop audio sam utišao. Dobro, čuti, brate, ne razumijem te, gledam live. Ne, peraš. Ajde, ja imate učio za 10 minuta. Ajde, čak. Guys, my name is Selena and welcome. Jesi to Filipe? Ne podešli su svi. Okej, bodne. E, ajde, jebote, ovaj, jebote, ovaj, lol, aj igramo Fortnite, web. Pa ne, igram, mislim. Znaš da igraš lol, ozbiljno? Ma znam, jebote, ono... Ma ne igram, ja ne znam, ne mogu ne s kim da igram ovaj ranked. Rate, znam ja, ja sam gold. Ma ti si gold, jete. Ma ja igram ovaj draft, jete. Jesi bar 30 level? 32. Ajde, brate, igramo lepo ko ljudi Fortnite. A koji ću kurac, ba, pa, što ti misliš da se meni igra Fortnite da bi ja streamao LOL? Čekaj, jel ti si igra Fortnite? Ne. Pa, što? Meni si igra. Ne znam. Ne, LOL uopšte, znači LOL mi se najmanje igra. Pa ne znam, duo ću da igraš. Ali bukvalno. Ili? Jel duo ili? Brate, Fortnite duo samo, nas dvojica. Ajde, nastavi da mi istekne barem ovaj dođe, da moram ponovno čekati. Brate, nemoj uopšte LOL, to staviš jedan dan, odvojiš i to je to. Ma znam. Ali to radiš, znaš kako se skidam najbolje cooldown, jel gledaš neke anime? Ma ne gledam to. Kreneš da gledaš nešto, brate, što traje 20 minuta. Ma... Kreneš gledaš neki dobar anime. Ma evo, završavam se za minut ovaj dođe, imam 6 minuta. Pa duže, ali tebi ako se završi za minut, ti moraš i partiju da odigraš. Ne mora. Moraš, te bra, ne moram sve da te učim. Moraš da odigraš partiju. Nije to samo čekanje, brate. Znaš da čekaš 20 minuta i onda odigraš partiju, kapiraš? Ovo je sranje. Znam. Ma, boli mi kita, ono, samo sačekam ovih 30 sekundi, pa ću da uđem u LOL. Bra, ali svejedno ti džabe čekaš tih 30 sekundi. Ma šta mi 30 sekundi je? Neće ti vrediti ništa, ali kako hoćeš. A boli me, pička. Ček, jesi dobio kao cooldown jer si lefto match ili kao cooldown jer si lefto u champion select? U champion select. A onda ti si okej, onda ti se skida svejedno. Tebi se skida taj cooldown ako ti izađeš iz igrice. Ma nekad. Da znaš. Evo za 5 sekundi sad samo pa ću sačekam. Dobro, da ti nam lajvić. To je to. Aj, Lijan, jaj. Pa. Za malu decu. Prep za malu decu. Aj, lajkira i lajv. Čuvajte švecu. Čuješ? Lajkira i lajv. Važi. Moram naćem neko sneta thumbnail za Fortnite, jete. Mrzim je da pravim. Spamuješ jedan već zadnja na njih. Pa chill stream, znam. 10 screen. Znam, ali ne znam, nema ni jedan dobar onako free
Ja te thumbnail običan neki za fortu, no da je dobro. Aj mi daj moda, napisao sam A. Ne. Gledajte pet ljudi, kojih pet ljudi? Ne, pa. Šta ko je, a recimo da smara za fort. Jesi ti, recimo... O bože, sad, gasi stream. Ajmo, mato. Mato, što je rekao mi da gasi stream. Pička sam, poslao sam mu Anon. Recimo da smara za fort. Druže, smaraš. E, znam, smaram. Čekaj. Baš me pogodi kad mi Kidara 2008 to kaže. Najče 2008, 2006 je lik. No, ja ću sam 2008. Ti se baki. Čekaj, čujem ovog Čafija. Što šta je bilo? E, Čafi. Koje si ti igralište? Dead 5. Ingaš fort, tryhardaš ono, 2005. Godište i tryhardaš. Čekaj, Bodin. Brate, ja sam igrao s tobom u februaru CSGO. To je onaj Čofi, znaš ti ga. To ti onaj, onaj drugi stavo iz sela. Špičke materine, majko ti je. Gaseru. Da je tako špekerski. Koga bratić gleda Naruto. Aha. Spoiler za Boruto mangu, može. Buraz, znam za ceo Boruto, aj begu kuric. Ajde, idemo tamo. SV žurio tata. Joj, on upalio kompjutere. Kažeš ti? O, našao sam. Našao sam ekstra... thumbnail. Mra. Znaš kako je doktorski? Čekaj, kako sad da promenim? Ne mogu da promijenim. Evo ga ovdje. Sličica. Promijeni. Mato, ćeš stvarno igrati LoL ili ćemo da igramo Rocket-u? Ne igram Fort, igram Forza. Hvala. Ajmo drugi robok, je drugi bata. Evo, gdje ba se? Ko builde, builde. Kako može da ih igraje Fort? Četvoro? Ili troje? Četvoro. Ajmo, onda uđemo na odsutija. Ajmo, malo, digamo. Drugo, da se tuširam, ajde ćeo. Na seriju, sad je jedan game, pa idite se tuširam. Da, pola sad, ajde. Ajde, jedan game, pa idite se tuširam, ne. Ma, ne mogu, brate, bora požuri. Bora požuri, kaže, tu sam za pola sata. Pa tušira se pola sata. Ajde, najbolje da ćeš da uđeš. Nažalost. Ajde. Dobro, ajde. Ajde, ja ću na seriju, ajde game. Bodine, kad se ratimo ćeš Robux. Ajde, jedan game, bre. Ne mogu, bre, bora da se tuširam. Ajde, ajde. Ajde, požuri. Ajde, te zove djave. Boki, očiš. Ajde, Bodine. Igraću posle, ajde, požuri mentalno. Boki, ko neće igrati Fort. Ajde. Ajde, psa. Ko zove me dada. Ko se kupa da zove? Ajde, Bodine, uđi da odigramo par game. A to? Ulazim, brate. Kakav ti je ping? Ne znam. Ajmo je to stavit Čofiju gesta. Ne mogu ja. Šta? Kako bro? Sad ću da im da mogu, stani, sad ću da im da mogu. Da, trebalo bi da možeš. Gdje si Čofi? Već je gest. Drugari, ovako što je stvari. Ne mogu ja nikako da mu stavim ovog ovdje. E, mogu, ajde, ne, skinemo. Šta si mu stavio, skopimo da? Ništa, ajde, skinemo samo. E, tu sam za minut. Ajde, skinemo gesta. Ja sam. Ne mogu ništa da mu da. Kako si mu stavio? Nisam mu ništa stavio, a ne, stani. E, dobro, nemoj mi jebiš. Šta si mu stavio moderatora? Ti si mu stavio moderatora. Jajiii! Ja ne mogu ništa da mu stavim i se retardiram. Čigadno možeš, te kinješ. Ne. Ajde, samo invite i nas rekord. Čujte, majmane, ovdje se presavijemo ovdje, daj.
Dobro, ti odi sad u školu, pa ćemo, pa ćemo ne spisati. Ne mogu, daleko mi je. Ne, ne smijem, brate. Daleko mi je, ne mogu, puno mi je da pešiš. Dobro, ajde, ti daleko mi je da mi invajtaš ili? 90 sam, ajde, invajtam te, invajtam njega i to je to. Skoboke, ćeš jedan na jedan. Ne. Ja tek ti ljuto. Sko ne mogu, ja traj, moram da traj. Kada da moram, pa ne mogu. Sam namiraš džabe. A znam, nizi. Ja skumam u sred live-a. A to znaš onog tiktokera? Što snima kao, naprimjer, kao najtužniji momenti u streamovima? Ne. Naprimjer, najsrećniji, ono najstrašniji. Ne. A postoji taj jedan lik, it's gone kao, najtužniji moment u sred streama, ono mati kao, umro mu zrug. S kovnom u druga nije mu da pare. Ajde, dođi sutra pre škola ti dam pare. Posle škola sve to. S kao meni tvoja keva, kao moja keva gleda sad stream i kao... Kako je prvi bre? Kako je prvi bre? Dođi ovdje ubije me, uredi mi Sharingan. Ufajci mi u genjicu. Uradi ti... Onaj droni, kako zove... Čko ona ima Rine Sharingan, tko rešte jedinsko tuc. A? A kada ti dozi Rine Sharingan? Ne znam, trebalo bi za 2-3 update-a. Ta ću se istopim. Hoće daći ovaj tvoj prijatelj, nažalost, ili... Ne znam. Čko ćemo mi jedan duo. Zar on nije bio mlađi? Kad smo igrali s njim u CS, kad smo igrali s njim u CS. Nikad nisam, vero, 0.5. A nije 0.5. Nije 0.5, nego? 0.6. O, 0.6. Aha. Mislim znao da je dalje 0.6 tryharda fort. Čko, znači tako? Znam da sad svi tryharde u Robloxku ja. Znači, alo Filipe, jesi tu? E. Ajde, uliđu, invite sam ti. Ljudi telefoni, a niko telefonira. Da se gledam trio. Brate, izgubit ćemo, dobro, ajde kao. Ma šta da igram? Nosim vas, nosim vas. Sad ću ja da nosim, ono sad kao mi zvuk. Možete ovaj jedan šmeke sam. Zavode sve gidica. Skovo, vodini, bodine, skovo, kako si se napalio? Hiii. Znam. Skovo. Šo. Sranje ti dnes, znači. Dobra, ajde, sam najmrači dan dnes. Biće mak. Možda više od tebe. Kako? Kažem, tebi, Matea. Au. Igde. Matea, si čuo? Ne, ne znam ni kako se zoveš. Pa dobro, što vam brigu. Slušaj, nemoj te kada me zoveš, zovem mojim umetničkim imenom s YouTube-a, Mata. Mata. Čekao, kako mi je kreativ. Mata, Mata. Brate, kako da bi se ja nazvao Fičo sada? Fičo, Fičo. No, ja ću. Zoveš se Čofi. Isto je. Isto, pa dobro, brate, nije baš toliki autizam, ali... To je to. Sko Fićo, znači. Gdje se zoveš Fićo? Ajde gdje nekrem mapa, mogu lepo da se healam. Da se boostam. Ajde. Idemo s ovdje svi. Da mi sevaj odmah, le. Poene, mister Badine. Samo mi reci da bili kad treba da skačem. Dar. Kao mala teba reci. Sad, sad. Ne. Ne, još, sad čekaj. Sad. Ne, nemoj sada. Sad čekaj, još malo. Ne, 60 ping, Bodine. Ne, sorry, dobar si. A bol me kita, dok streamuje meni ekstra. Alo, Matija. A? Kad imaju popusti, brate, za crni petak i kad još daju za komponente? 27. je... Znam, gledao sam danas, brate. Malo mi je kritično, ono... Jer meni je sve na DDR3, kapiraš, ja moram i procesor, i matičnu, i RAM.
Ovo je moja kuća, gdje biti. Ovo je moja kuća, ova mala. Ovo je moja. Kod mene je lik, GG. Deca. Pobjega. Nemam pušku, nemam pušku. Evo dolazim ja, sad ću ti kerim. Gdje ima to? I kod mene je... Dva lika, dva lika kod mene. Gari, pljugari, ovako skuliš stvari. Ma to ćeš mi pomoći, bolj... Nemam ništa, imam 4 HP, imam 4 HP-a. No, pičke beže, da znate. Bodi. Ovo lik je toliko glup, ne možda me pogodi. Pogodio sam ga ja par puta, ma to. 4 HP-a mi je stalo! Dolazim, dolazim. A di, ubit će mi. A da. Bro, nemam ništa, imam bolt samo i famas, dolazim. A ja nisam imao ništa. Ja sam imao 4 metka sad. Bro, ja te... Dođe lik meni u kuću, uzme mi famas i pred face i jebote... E bra, šta je ovo? Jesi li nema više duhova, Mato? Nema, u areni nema duhova. Zada sam i startao arenu. Da ja. I u skladu, i u skladu nema duhova. O, ti lupi ga, ču turče, buraz. A te jebu likovi, a te jebu. Bra, ja ne mogu. Gdje još se nervira? Koliko smo izgubili? 20. Imali smo 2 kila, po 7 izgubili sam 6. 7, znači 13 u gubitku, hajde. Ne, tebe brad, 20 sam izgubio, znači 7 i 7. Ajde ću vidimo što je da igamo od Savi, ne mogu s ovim Martin plebom, 0 kila igamo. Znam, brate, kika ćemo ga, samo još malo, samo još malo, pušti. Naaaj! Još jedan game nemo kako će dati igra, pa... Matija, javit ćemo ti se ja i Bodin za možda godinu dana ako uspješ od tvojeg propalog streamanja, ako ne, ništa, nikad se još nećemo vidjeti. Ješ, ako budeš uspjet da znaš da igraš fort. Da, i ako budeš, brate, da, i znaš kada ću ti donirati, brate, kad budeš imao 144 Hz monitor. Imam 144 Hz. Ima sad. Jebi ga, onda se... Evo, doniraj mi, najveće. 175 Hz. Ja igram na 60 Hz. Sko, kada budeš... Onako ciganjski. Sada im kažu, Bodi ima 25 Hz. Ne, ima 60. Wow, gaseru! Si joj da dobili. Još ima ono debelo, ono šmeke. Da, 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 ono pođe underscore. Nažalac je. A dobro, sad kako budem uzimo novu sobu, uzijam ja ni novi monitor. Sko, koji... A, sad ću pošaljem link. Stavim mi ponudio je 2. Ko ti ponudio? Kupit ću nemočkoj, brate, pa će mi se pošalje poštom. Sko, pošta ti 5000 dinara, ono, jade. Nije, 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 imaju oni autobusi koji idu. Ne, te bra, ako imaš nekog u Nemačkoj i on ti pošalja, razumeš? Ti ono kako ti pošalja neko iz Nemačke pare, kapiraš? Ne. Ajde, idemo ovdje. Sko, kako si pametan, godine? Kid 2010. pametniji, pametniji. Ja se znam, ajčeš ti. Danas sam upoznao Kida 2010. koji igra od Mate bolje Fortnite. A i od mene, mislim, kao, isti kurac. Onaj, Koveks, Koveks, godine. Od 2010. Uroš, godine, znaš ga. Kad neki Uroš, brate, 2010. kaže, evo je moj drug, ušao je. On nije 2010. ali ima 5 godina. Ja držaj rekao, je li to vrtić, ne razumijem. Jaslice. Ja volim kako mi se načitavaju grafike. Teksture. Da znaš, imaš, kad ti se tako dešava, to ti je glitch do Fortnite-a. Sko nije do moje grafike. Ne idem ovdje. Da, te bra, ja sam mislio do moje grafičke, da je isto. Ali valjda trebaš, ne ideš u neke, kao, imaš na netu tutoriale, ja sam isto tu fiksu. A što kod mene lik, sad nađe pušku i razvali, evo ga li kraša puška, biš ju. I kod mene našo pušku, i kod mene našo pušku. Cigan neki. Tebe je našo. Kod mene već našo. Help, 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 help. Filipe, Filipe, iza mene je lik. Helpaj mi. Evo, dođa mu, dođa mu. Kako je glup, ne, sekunda. Filipe, nazad, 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 Filipe. Ti žite, dečko, oladi, upušta. Alo, mene klepa ovde, alo. Ode, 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 uđu. Voli me. Bežu kurac. Budi mi ran, budi mi ran, retardi. Neću. Mami ću ti javim u pičku. Stižem, bodne, stižem, stižem, moram nešto nađe, šta? Evo, dva sklada su ovdje, dva sklada su ovdje. Znači, begamo, bega iz retaila. Na, ja si. A nije, buđoni su, nemaju puške. Nemaju puške, a joj, ja dolećem.
Bandažiram se, bandažiram se. Nik ispred. 72 dobio. 80 smoka. Ja koristim bandaže, koristim bandaže. Ajde, sine, umreću, evo god odlik. Neka, uzet ćemo ti karticu. Gdje mi ja dođi ga? Dođi i ubi me, dođi healim. Evo, idem po zadnje pamu, stani. Spašavam te, dečko, polako. Dođi ovdje. Lik ispred. Beži, čuti samo. Čuti. A ja nemam pušku. Čuti samo. Dva lika ispred, Matija dođi. Tri lika. Idem. Beži odavde. Ko si ti docao ovdje? Ovdje ovdje lik, na krovu lik. Nokan. Nije si jedan dobio. Te bra, njih petorica mi su na meni. Ovdje lik, vodnine, ovdje lik. Gdje ima to? Kod mene. Ne. Dođite na mene, dođi. Gdje ima to? Ma to. Nokan. Još jedan je tu. Ja sam nokan. Ma treba mi bandažeri. Još jedan je tu, daću ti. Pazite leđa. Stani, da ubijem tri. Ma tu, ovdje lik. Gdje? Leđe imate. 33 dobio. Ubiću ga. Ubijeni. Alo, lik dolazi na vas. Mene su trstali. Noka će mentalat sa kolima. Ajmo, tako možeš healajmo. Stani. Možemo i Kalabića da zvijemo, ajde. Ajma to. Ivaj, bacam ću ti minu. Nek se sluša ovako, nek se Matija prijegla s njima, a Bodin da uzme karticu. Bacit ću ti i minije i bandažere. Imam. Imaš minije? Imam, čekaj, imam ovo. Ne, prvo ovo. Dobro, brate, opio ova dva. Idi moju karticu, Matija. Uzet ćemo, čekaj. Idem, uzet ću. Šta si vozi ovaj smarač? Imaš 60 sekundi, idi okolo skroz. Ne mogu. Kroz okolo, pa tuda samo. Možeš, lagano. To nisu moji zidovi, da znaš. Uzmi samo, lagano. Nesi jedan pampić meni. Znači će ti sta... Oni se rebootaju se, hendikepe. Nokan! Idi na njih. Od Bodina nema ništa. Koliko gađam? 32 dobio shield. Skupio sam doca. Čekaj me, doći im sljedeća, čekaj. Znači, ma to, šta, nema mene gradiš. Čekaj. U negdje pucu, ne vidim. Puko shield. Nokan. Još jedan. Beo je. Ne znam gdje. Trstaj, bilo koga. Ubijen. Bodine, idi do reboota. Rebootat ću ga, ja ću te rebootat. Ajde, ponesi meni taj kombat, to plavo, Bodin. Koje? To plavo, tu pump, eto vrat. Imam jednu već za tebe. Imam jednu za tebe. Ujevate, 5 kilova imam koji sam doca, daj. Znam, rate, Matija nosi me. Hoću. Matija se iskupio za prošla 3 gejma. Tako, Bodin. Tako je. A kad je bot? Ostavim vodin te materijale. Naši, oprostit ćemo. Ali ovaj put. Imaš ovdje med. Imaš minije, Matija, vidio sam da imaš minije. Ima mini. Lagano. Mislim, u plusu spada, u plusu sam sad. U plusu si. A da, bravo, 6 kilova. Imaš minije ovdje, ako ti treba. Baci metko za shotgun. Može, ako imaš običan shotgun. Evo, ne, ja imam 8 metkova za shotgun. Ja ni ne. A ja nemam shotgun, ono je. A dao sam ti, kako nemaš? Bacio ti tamo ispred. Laži. Uzaj. Neko meni treba emkice, ne volim ja ovaj famas, bude mi. Pa traži, nađe emkice. Uzmi da meni tamo mini, što je označen. Ja sam to vama znači, meni ne treba. Nema neko, brate, metko je zašao. Dao sam ti. Ne. Ići me je dao.
Znači ako neko nađe mkicu može mi da... Ne volim. Evo, bolt ovdje. Kada? Ma imam još jedan neko mini shield, jedan mini shield. Ajde za ono. Imaš znači sam ti tamo. Bra, nisi ništa znači. Jeste, tamo je, tamo je. Ovdje ti je ne ide to. Ajde u zonu moramo da idemo. Ma tu izbili sniper, please. Ne umjesto čega da ti uzmem, ne umjesto čega da ti uzmem. Ajde mi ovdje. Ja bandaž bazuku, tako da smo lagani. Daj ga. Ma, jednako sporo ide zona, možeš ti bolje, lagano. Brži smo od zone. Hoćeš li Bodine, ubit ćete zonu, hajde. Ajde, hoće neko, će neko... Bodine, ne, neće, imam ja playfam, skreni sam u... Zona će te pojesti. Zato što hoću da uzem M-kicu. Liko ispred, vidim, tu. Baci neko metkova za shotgun, nemam ništa. Nemam ništa, nemam ni ja, jel te. Baci ti, ajde, čekaj. Imam nula. Prvo u zoni, kad budemo u zoni ti baci. A ne znam kako sam to bešao, na shift se deli, jel da? Ne. Al ti klikneš X. Vidjet ćeš, ne ovdje, hajde sam. Evo 46 ping, 47, opa! To poslam već jebotene, seri. To je to, placement još. Je likov ispred, vidiš? Da, da vidim, vidim, ne pucim, ne pucim, ne pucim. Lagan si Bodine, neće te pipnuti zona. Ko? Ti tebi kažem, lagan si, neće te pipnuti zona. Naravno sam lagan. Kao težak si, neću. E, ima čovjeti? Da. Ne. Gde su likove? Otišli se, otišli se. Bodine, baci metkove za shotgun. E, pa dođi Bodine, ti bacim. Ajde. Kako mato si beše rekao? Šta? Kako beše da mu bacim? Pa, klikni na metkove i klikni X i ovako možeš ovo da pomiraš koliko hoćeš metko. Da, brad. Dosta. Ti mu bacio jedan metak. O, kare. Ba, bacio sam mu pola, pola. Eto. Sko meni treba. Ne. Sko bolje zbacio meni. Neću. Sko ću ja! Neću. Evo ti daš, mogu da ti dam petku, maj da. Ne, ne, trebi, ne trebi, imam 12. Prima ćeš do sljedećeg fajta. Ma da. Treba mi sad samo nešto još, neke mini još. Daj u zonu odmah krenite. Ajde. Ajde u vodom. Imam bandaž za bazuku. Ajde, ajde. Kod za healing smo lagani. Imam ja bandažere, 7. Ne, bolje ponisi ti shield. Imam jedan mini, ne nešto drugo. Baci mini, baci jedan mini, nisam ja full. Da, ali nas hoće zona jed. A, si vidio. Znaš kako zna da bude zona. Inače, ali ovako ovo je... Ne znam zato što ne igram. Što ti rekao bolje? Kažem, ne znam zato što ne igram. Aha, da. Evo su likovi! Gde? Buildaju se vamo. Aha, da, da. Rećemo na njih, ajde rašamo. Ajde, ajde, puci, puci, prvo ovo gore. Ej, snajperi, imaju 36 dobro. 36, low, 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 low! Ja nemam. Krekan, krekan, krekan jedan, skroz. Ja ih ne vidim više. Nema njih. Lik na meni, lik na meni! Ja nemam municiju više. Znači, ja idem na drugi. Lo, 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 lo. Drugi lik se shielda, znaš. Druže, ja sam... Evo ga, evo ga, evo ga. Ne, noko me! 5 HP-a, 5 HP-a, 5 HP-a. 5 HP-a. Noka ne. A daj, brate. Drugi lik, drugi lik. Ovo me sjevno, brate, ubio me. Razvalio me, evo. 5 HP-a, brate, iza tebe. Sa snajperom me razvalio. Ček, kasnije. Ali će ti igrao od koji game? Ma, bez nas. A? Auuu, koja bička. Šta? Šta? Da igra bi se bar. Idi po moju karticu. Bolje moja mata nego tvoja, šta će ti biti? Znači, šta će biti.
kao djebi liče. Ajde mi po karticu odepi. Bra, ne znaš da ne mogu. Imaš gdje, gdje je tvoja kartica? Tamo desno. Ne mogu ići po nju. Nema sile. Ovo jedan timat, moraš tamo čezniš sam. Ne znam onda šta će, onda će da li jedan game, ne znam. Pa specima to što činiš? Neće da speci. Što? Moram idem u salti, moram ti u salti odići. Ajde, ajde. Pagan sam, imam još slurp, ribicu. Ja sam jednog knocku i onda lik skočio i snipe me sa u head. Snipe me sa u head. No, ajde. Preživeću. A to... Strak 3. Aj, pa aj, uđi u fort. A ne mogu pre fortu. Što? Ne igram. Pa ne vezu što si loš, ajde da li bi... Iiii, to loš. Ajde, to loš, mi ga bolje čutati. Pa, tko zna, možda se stidiš, nema pojma. Iiii. Budemo si sklapom sve, zajedno. Pa uđi onda, ajde da igramo. A ne igram mi se sad, jebote. Bodine, hoćeš da igramo 2 na 2, hoćeš 2 na 2, Bodine, da igramo. Ja pravi, ali realno, izađi mi iz zone i sad dođe drugi lik. Opa, ajmo. Ajmo da ja odo, ja tu igrat, ajde sad. Nemoj, ja co. Ma, ne mogu, da što što igrat. Taj lik je, tog lika sam ja unakazio i lik ostalo i 10 HP. A co, ajde fort. Ne mogu, brat, stvaraš. Ne igra bi se. Ti ja stvaraš. Ne, serio, co je fort? Ne igra bi se, dačko si, glup. Pa ne, za jedan game pa ćemo fort. Izaći me to. A nešto sam na mjesto oko, na mjesto oko streama, sad ću. Si na mjesto? Sad ne mogu ni ja da igram, ajde, mrzim. Aj. Ne mogu više da skerim, ajde, dosta ti ste. Aj, jače. Dobro sam, a to ja sa Acom. Dobro. Aj, aj, čao. Ćao. Stavi duo, brat. Znam. Nasipam vodicu. Ajde. Bože, gledaj ping. Aj, smanji se, smanji se. Filipe, ništa onda. Ovaj game će biti zadnji. Šta kažeš, sam te čuo. A, dobro, dobro, mislio sam da će mi biti ovo zadnji game. Zato što mi je ping bio 300. Ej. A... Od koga ti koristiš internet? I od MTS-a. SBB. Ja sad gubim 30, jel realno? Ja sad gubim 20. Kaži ma to. Ja sam prošli game, znači 80, 30, 100, skoro 200. Ja sam skoro 200 prošli game. Juj, ja loše landam. Idem ovde. Okej, okay, ja ću... Baš loš. Ja od ekstra landam. Ja sam ovde. Brac.
Ja 90. level, ja ću skoro 100. Bravo za tebe, kako imaš e-box? 1750. Jako budem došao do 100, kupit ću brate battle pass. Super. Še biti popustao u nekim, ti kao u Technomanije, pošto ću ono biti... Biće za crni petak. Ne, kažem, znam za crni petak, kažem za novu godinu. A, ne znam za novu godinu. Biće vjerojatno i za novu. Pa vjerovatno. A brate, mora biti ono. Ali neće biti koliko za ono. Bitno mi je da kupim jednu komponentu, brate, ono. Meni je bitno, možda kupim SSD samo. Zato što mi SSD samo treba i to je to. Hard disk imam terabajt. Ne treba mi više. Možda imaš 1 terabajt, ali zašto služiš SSD? SSD da ti ono brže radi kompjuter i ono još prostora malo na kompjuteru, a SSD ti ono baš ubrzava rad kompjutera i sve. Ej, ja imam SSD. Mhm. Pa ti voda oko 50 evra nešto tako. A to, koliko? 240 giga, jel da? A, 240. Pa da, meni će to samo služiti da mi je malo da mi ubrza sve to. I imaš neke mini? Nemam brate, nemam bukvalno nemam ni AR. Evo. Imam i onda ću uzeti sada ću vidjeti šta ću vidjeti. Evo imam mini za tebe. Može. Ekstremam loot. Imam ja. Ja imam zeleni pump, zeleni... Evo ti ako hoćeš SMG, ja to neću. Imam takav SMG, imam i 15-ovih, kako se zovu već, kupusa, jedan kupus ono pojedeš, dobiješ 10 health. Evo, lik! Beleži. Kod mene? Doletim, ili ti treba pomoć? Ne, mislim da je neki retard, ali... Te nije sklon to, brate, čim ide tako ono... Ušao mi je u kuću. Aj, dolazim ja. Dobio 80. Sa popljima mi nije dolazim. Ne možeš i sam, brat. Mogu, neki banana, retard. A, okej. Ubijen. Čekaj, što... Da, sam je živ. Da. Čujem neki step sam vidio. Vidim, dolazim ja. Vidimo lika. Ovo je neka žešća plebara. On je ispod tebe, imaš jednog ispod tebe. Znam, pa tog sam noko. Evo, ubio sam ga. E, imaš ovo. Ovaj će poveći. Znam, ne trebam, imam CV. Ne igra mi se s ovim. Krekan. Smaraj ga. 27 dobio, belo. Gle, pičke. Otišao ovo. Ubijen. Imam čak splash da ti bacim. Znam, slepac. Što ovdje minije? Imaš nešto? Ostavi, nosim ja minije. Bacim. Imam ja jedan minij. Hoćemo u zonicu. A, mogli bi. Mako lepo. Jedan sve. Hoćeš da istrošimo ovaj čak splashevi ili da nosim? Bacim, može. Tvrdimo, sad čekaj, možda nađem na slurp kanister. Ajmo, ili možda nađeš ovdje nego, ovdje mislim da ima likova ovdje. A možemo... Lik ispred. Aha. Sad čekaj. 23, 22. 50. Bravo. 50. Idemo na njega. Lagano. Lagano su. Joj, brate, baci čak splashove. Aj, desno lik. Tiraj koga ćemo prvo. Ovo, vamo, desno. Idemo gori, samo na high. Pijem in. Okan. A još jedan, nema ga ovdje. Ja sam pao dole, pa dole, Filipe. Beži dole. Ne, dao sam 8, nema vezi. Troj harderčina. Aj, te ideal pleše. Retard.
kako je stao pored mene, nisam ga ni vidio. Brate, ne znam. Ovaj drugi je bio noob, onako baš teški. Da. Sad sam opet nešto. Hajde, redi. Šta je ovo, evo te, kako mi je ovako popunjena cijela slika, aha. Ajde. Filipe. Bira mesto. Hoćeš opet isto mesto. Meni se sviđa. Aj, može. Kako zove, meni još 43 poena do 2000. Opa, ja imam 2546. Super. Bio sam 3 sada. Ču bar da se climbam do 2000, ono 2600 večeras. Ma ne znam, ja ću vidjeti, možda odigram još... Ja ću ovu. Ja ću belu, ono. Ja ću ovu onda. Kak se zove... Ma ja ću možda večeras još 2-3 gejma, pa ne mogu više ovog forta. Pa znam, sad je bitno uzmemo placement od 60. Da. Onda smo baš... Znači, brat, igramo malo pasivnije, može. Da, da. Lendalik ide tamo na svetionike, mislim, ili na kuću, kod tebe. Ok, oni će onda rotirati ka nama, mi samo sad čekamo. Ili ćemo mi da pušamo njih, ako hoćeš. Nemo pa pušati, ako bude bila zona na nama, onda ćemo pušati. Ovako ne znam. Ovdje sam čak flasheve mogu baciti. Imam mini. Imam jedan mini. Imam mini. Čekaj na nas, pačeve. Daj mi shotgun, ovo plavi pump. Ne, laž, ozmem. Aha. Čekaj, imam monitor u 140. Aha, da. Para. Šta? Ko para si uplatio? Ne znam, oko 20 nešto iljade. Ej! Ja znam da su najjeftinije oko 200 evra. Tako, oko 24-5 iljada, tako. Da. Što ovdje si joj famas? Ej, arajde. Ja nemam ništa, brat, imam samo AR. Imam pump i SMG. Ovdje je, šta je ovo? Alo, srušili su svetionik. Jel tebi još ima svetionika tamo? Ne, ja. Ne, ni meni. Ja svetionika, srušajim. Evo, drži mini, nosi. Imam 5 minija. Nosi, ne mogu ja da nosim. Hoću ja da uzmem i ovaj bolt sad i... E, pokupi ovo strane. Imam čak splasheve, doći se čak splashom. Ajde. Pa ću pokupim to strane. Ajde. Oni su se riftali. Ja ne bih ne vidim, pogledaj ti da li imaš. Dok ih vidiš. Ne vidim. Fuck wave ovde. Nisu se ovde rifle. U legendarni chest idem da otvorim. Opa, ljubi chest je ovo, evo ti ovo. Još čak splasheva, dođi. Ajde, može, samo jedan. To je to. Ima još tri ako možda nosiš. Nemoj. Hoćeš da bacim medija? Imam jedan med. Baci.
Bedari, pokupili su ovdje kupusa ili? A ne, nisu. Imaš 15 i maksimalno za jedan slot. Okej. Evo, to je to, ne mogu više. Brod. 6 brodova, mili. Hoće da se rifta malo. Stani, idu brodom. Nemoj ih pušati. Neću. Idemo u rift. Aj, stani sekundu da uzmem. Evo ovako hoću. Igra mi se pump, zavis kako kad neka mi se igra s kombatom nekad pump. Ja ne volim kombat uopšte. Ajde, dođi. Ajde, rift. O, gledaj što sam tarča njega. Ha, gore, ha, vidim, evo. Biraj gdje ćemo, aj hoćeš, riski. Hajde. Već sad ima već mnogo više likova. Da. Nećemo dobaciti do riski. Hoćemo. Ja hoću. Ja ću ovdje negdje. Ja ću ovdje negdje. Tako ja. Nema šanse više. Ne, ja mogu. Možda do ovdje tako. Idemo nas ili više. Ovdje. Neću igram agresivno. Evo, ja ispod se pusta. Evo ih, tu. Gdje su ovi? Tu, tamo, da znači. Aha. Ja stižem do riski, Ja isto, laga. Klik će bunny hop. To je to. Bunny hop osa. Ja isto. A lootan je risik. E, imaš big shield viš ovdje. Vidim, imam, full sam ja. Ja nosim 15 kupusa. Imaš dva biga. Aj, onda ću bacit ću bolt. Bukvalno nije ti sad bitan, više ćemo se sada brati ono. Ono igrati pasivno. Možda baciš SMG. Ne znam, ljubičasti ne bi ga bacao. Koji je ljubičasti? Onaj mali. Aha. To je dobro brate, ako hoću meni daj, ja vam plavi. Ako ti nećeš da nosiš ovo. Ne, hoću. Ovdje čujem negdje česta, ali ne znam gdje. Evo ga gore. Još jedan big sam našao, nosim 3 biga. Evo, otvaram king chest. Aj, što si dobio? Evo ti još jedan big. Nosim 3 biga. Maš ljubičasti bolt. Nemam mjesto. Nosim 3 biga. Klik, ucaju me. A ja sam popio. 36 dobio, taj kod tebe. 27 dobio. Ja moram na jednog. Kad jedan. Bijen jedan. Na meni. Dolazi ma to. 90! Yes. Dolazim. Ubijen. Imaju ljubičastu pumpu. Seri, šta ti imaš ti? Koji ti imaš pumpu? Ja imam silu. Plavo. Baci od gore. Gdje si? Baci dobro. Bacio sam. Evo je tu. Hoće jedan chuck splash da bacim. Aj. Čekaj. Ovako, i to je to. Imaš metkove za shotgun? Imam, evo ti. Baci. Eti ovako. Ček seko, moram se zagradi. Da nešto uradim, samo sekundu. Moram nešto, hoćeš da mi daš nešto da nosim, tj. Nosit ću big. Ajde. Ja imam 3 biga, tako da. 3 biga ekstra. Zajebali su što su se krenuli, evo te. Hvala ti. Zašto sam ja on tu koga stiračao, sad ja dao mu head, dao mu 4-6. Ja sam ga završio sa 60 i nešto u glavu. To. Zašto sam na podu 200 materijala. Evo. Imam skoro full sam s ciglama.
Koji imaš SMG? Koji SMG imaš? Plavi, onaj mali. A dobro, dobro, ništa onda. I bio je tamo je plavi, pa sam mislio ako ti treba. A mi sad metal... Ništa onda, ekstra, ekstra, ekstra. Organizma, sad ti još malo placement. Mhm, sad će još 10 likova umru i onda... Nije 10 likova, baš, ali koja je to? Pa, no, no. I u zonu. Ajde, lagano u zonu. Skoro Boki neće da djeri? Neee. Ajmo dole, bodi red igramo, nek nešto da vidim. Neće obre koji je. Daj. Ajmo dole. Aj. Svi do bodi ne play, jel gledaš stream? Ej, bika, otiš. Nisam to gledao igrao tom Among Us, aj ćeo. Nema veze, aj ćeo. Lik ima ljubičastu pumpu, ne znam kako me nije ubio. Hvala ti kad dobiješ sad u ovoj sezoni ljubičastu zlatan pumpu, brate. Da, ono, easy. Easy, da, bukvalno ti pogodiš bio koga, ono, dobiješ 80 glavu. Da, ili... Nije 80 telo, 80 telo, valjda. Da, ali, ne, ne, 100 telo je sa zlatno, a ne znam koliko je sa ovo. Oko 80, tako. Mnogo su ove rejtovali, brate. Aha. Ovo ovdje je zeleni. Ovo je zeleni XP ovdje. Moram da pokupim. Sad sam full. I moram ja. A. U, 91. level, da idemo. Nisi vrati. Ja sam. Da vidjet ćeš posle game. Teka. Liftali se gore. Hoćemo ih pucamo, hoćemo da ih pucamo. Nemoj pucati, sad treba samo dobijemo placement. Aj, čekaj. Jedan je lik samo. Jedan lik, ajde puce. Evo ga, gore. Dobio 21. 21 je dobio. 21 ponovo. Ajde njega. Dobro, to je to, to je to, pobjegao, ne mogu da ga vidiš. Ostavi ga, dobio je minus 50. Jesi ga ti pogodio nešto? Ništa, onda je dobio minus 40. Dobio minus 40 nešto od mene. Skoro 50. Opet se rift. Koji sam neko rift? Sad kao svi na nas krenu, je. Uvijek zaboravim da odključim ovaj DirectX 12, vidim da će mi pomoći oko boost FPS. Nekima pomaže, nekima ne. Ako ti grafička podržava DirectX 12. Pa ovaj DirectX nešto sranje. I ako nekima pomaže taj DirectX boost im FPS, nekima ono ne boost. Jednog liga je gore. Još jedan dobio glavu. Bravo. Dobim mu ja više, obrate, imam zelanima. Ja fama si, evo kao gore jednog u vazduhu. 22! Jednog ga na kući tamo. Aj na kuću. Tamo je lik, hoj pazi. Brod iza nas, ne, stani. Brod iza nas. Nemoj, ajde na brod. Lik mi puca, dobio sam 21. Z kuće. Dole. Aj na lika, lik je sam. Dobro, hajde. Ideš da pecka. Bacio se. 25 dobio. Ude kao high ground. Sad će on kurči malo, nešto. Joj, dobio sam še. Pešan čovjek. Bio je. Gdje je liko? Ti ga pucaj, baš te je lov. Vidim ga, jednog tamo. Idem njega. Pasio sam se u pogrešnu stranu. Pucaj me lik. Ne mogu ja ništa, idem na njega, pušam ga. To je to, placement. On
se bacio sada, brate, koliko lik imaš ove granate? Se bacio, gdje se bacio? Dole. Ovdje, ovdje, ovdje! Ima ga ovdje! U bušu, u bušu, u bušu! Slučajno palio. Evo ga dole, evo ga dole. 23, krekan, krekan, krekan! Nema ništa, nema ništa. Još jedan lik, još jedan lik. Beo, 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 beo. Lik nema ništa. Nema HP. Dole su. Buša ih, nema šta. Čekaj, je reloadna samo. Hila će se. Noka. Bra. Čeka, čeka da ga šejkam. Ajde, šejk, šejk, šejk. Daj me ovaj drugi. Daj, dropa je drva, drva mi trebaju, nemam ništa drva. Nemam ni ja, imam ovako od drva, nemam ništa više. Dosta. Idemo se gore, a? Može, aha, može, gdje može. Nam je najlošije. Tko je ZR? Imaš, nemaš? Imam, 300. Baci 100. Baci ću ti gore. E, što ti ideš te penješ tu da? Neka. Op, ja spugo. Ovdje su negdje likovi. Gore su likovi, evo ih tamo. Dobro, gdje si bacio? Uđi, nisam još bacio, uđi sam u zonu. Ka meni ovdje. Likovi su ovdje. Gore. Pušta ga, čekaj, čekaj mene, čekaj mene. Ovdje sam, čekam te, hajde se vam. Samo sam teo da uđem u zonu. Lik, lik, lik ovdje. Čekaj, čekaj, čekaj me, čekaj me. No, beo, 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 beo. Beo, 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 23, nema HP. Ovdje se spušta, vidim ga. Bravo. Fire trap, fire trap. To je to. Bravo. Zlatni pump, evo ti pump, evo ti ova ljubičica. Može meni ljubičica, baci 100, baci 100. Za metkovi, metkovi. Evo ti ovako. Big shield imaš možda. Čekaj, basam, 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 ima, ima, ima. Pa krećemo u zonu, imaš launchpad? Ne. Nemam ništa, nemam ništa. Hajde samo polako moram. Krećemo polako u zonu. Liku sam dao, bio prvo 108, likoj, likoj. Da, ne puce, ne puce. Liku sam prvo dao 110 sa pumpom i završio ga sa, na kraj. Ovo su dvojica, najvjerojatnije. Da, čekaj sekundu. Ne bi smio, on besam, ne bi smio brati u auto. On pet, nam pet... Ne, ne, 280 pinga, 350 pinga. 220 pinga. Liku se peglaju ovdje. 200 pinga imam, ne mogu. Kako mi se peglaju? Čekaj, smanjio mi se ping, smanjio mi se ping. Evo, evo, evo. Dobro, dobro, ti kreći po ovdje. Evo ga, evo ga, još jedan placement. Dobro, ajde, kreći ovdje, ti smanjio. Idem, idem, da, da, smanjio mi se 53, ajde. Evo ga, 100, 200 ponovo. Evo ga, smanjio, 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 100. Ja sam skoro na mec. Likovi su ovdje, Filipe. Znam, jesi jedan odbio? No, van pampo me lik, van pampo me. Nema šanse, brate, lik me van pampo. Ne trstaju. Trstaju. Ma najče da vidimo ovo same tryhardečine. Ti bih shotgun na 6. mjestu. Ne, brate, drugom. A onda je ovo sranje ovako sam. Zona. Skinut ću ti pa 10 HP. Tu su ispod, ispod toga. Vidi ga, vidiš ga, vidiš ga.
Vraća, ne može kurac. Didi. Jebaću vam mater, potrošit ćete zadnji materijal na mene. A viš da su neki tryharderi, jed. Da, brat. No dobro, što ti nije dobar game, ja imam 2087 bojena. Koliko imaš ti? Koliko? Pa da, ja sam u plusu, brate, tako ne. U plusu sam dosta. Preko 100. Da, ja isto. Koliko imaš sad bojena? Hoćeš još? A, još jedan game. 2686. Bra. Ajde, man, 2700. Opet mi se nešto pojebalo ovdje u Streamlabsu, evo kako. Imam jedan dislike, ko je taj peder, ne znam. Da, vidim da li nisam ja. A, ja sam lajkan, svijetni. Neki peder. Ma placement uzmeš samo i uzmo 2-3 killa i evo te sigurno po gejmu i to je to. Pa da, 2-3 killa uzet ćemo sigurno po gejmu. Gdje ćemo? Ajde, ćeš ovo pistom uskači. Ovo. Posle ovoga idem da igram LOL. Pa ne znam, vidjet ću šta će posle igrati. Ovo ne znam šta će igrati. Okej. A što s tebi ne igrao LOL? Prate, prije sam igrao non stop LOL. Pa znam. Sam hard stack silver. Pa sam ušao u gold, jedan sam se smorio. Najem. Što je mnogo očajan community, veruj mi. Koliko god pričali da Fortnite ima očajan community. Brate, LOL community je 7 puta gori. Jer u Fortniteu, brate, ti zavisiš od samog sebe. A u LOLu, brate, ne. Ti zavisiš od svojih retardiranih teammateva. Kapiraš? Pa ne zavisiš ti, ali ono, zavisi cijel game. Zavisiš, brate, drugačije ti kad si, brate, bronza. Kapiraš? Pa dobro, ja te... Brate, silver i gold su ti najkancerogeniji rankovi, ono, ti mogu biti. Jer se tu ono, razvajaju dobri igrači i loši igrači. Oda, a u platini su ti, na primjer, samo dobri igrači, kapiraš? Moj jer drug je gold... pre jedno 3 dana ušao u Challenger. Bravo, imam druga, brate, Diamond. Au, oh, nice. Već koji igra tu igrice već ono 8-9 godina. Ovoj moj prijatelj igra tek jedno 3 godine. A nema šanse da ušu u Challenger. Jeste ušu u Challenger, rekao mi, pokazao mi. Jebet. A. Nema šanse, Challenger ti je teško mnogo. Pa on je retardiran, igra svaki dan skoro po ceo dan. Okej, onda te ne moguće. Uzet će ove kupuse. Kaži, imam dva jack splasha da znaš. Dobro. Ne znam, evo gledaj sad, imam 200, skoro 260 FPS imam. A izgleda mi kao da imam 30 FPS. A jebi ga, to ti je... Ne znam za čega ti je to onda. To je samo tebi jednostavno. Znam šta ti kažem. Opa, ja pucam. Sam se usroio, jebote. Još
došla ovdje još kupusa. Naš sam mini. E, imaš ovdje zeleni pump? Imam već zeleni pump, treba mi samo brati šilovi. Evo imam ja mini, imam ja mini. Evo bacam ti kroz prozor. Baci, okej, baci joj znači. Imaš ovdje šok 2 granate, taman koliko bit ću. Big shield ovdje. Ne. Ne! Shit! Do, gdje sam se bacio. Ovo se retardira. Znam, jer da popijem, da ostavim mini. Ostavio sam. Piješ ti big. Samo da dobijemo placement i to je to. Nisam vidio ima dva dana, tri dana. Šta? Vino. A, pa dobro. U običnom solo bi mogo da vinam, ja u običnom solo mogu da vinam, ali u areni ne bi baš mogo tako lako. U solo mogu lagano da vinem, ono, sad neću da igram solo zbog ovog Fortnite Mercer moda. Da, zbog koji krenuo ovaj Fortnite Nightmares, ukona imam, baš malo sam dobio vinova. Zato što je sranje mod, imaš ove duhove, ono... Ja samo čekam da prođe Halloween, a jedino što mi se sviđa kod Halloweena su ono skinovi u Fortniteu, eto. Samo zbog toga godinim. A meni je onak. Pa tebi da, na primjer, da nije sad bilo ovo, ti ne bi uzeti polu tutara. Pa, dobro. Evo imaš big tu. Flipe, ovdje imaš big od mene. Imam šta? Big. Imam ja, nosit ću ja bigove, imam već jedan. Ajde, značio sam. Gdje si ti, ti si krenuo u zonu? Ja ću se riftati onda. Gdje? Ja ću se riftati. Da, pa uzmem big, jel? A ne mogu uzeti big, jevo big. Ajde, uzeti ću onda ja big. Da krećem u zonu pa ću ti vidjeti da li ima negdje likova. Nisi ti trebao da se riftati. Ti si trebao ideš da se vratiš, ali dobro, kako hoćeš. Ne vez, ja sam krenuo napred, ono, ali jebi ga. Mogu da bacim ja item. Bacio sam ti ovdje shockwave granate. Znaš, ako bude vidim. Trebalo. Znaš. Vidim. Kadnu one... Kad će pasti pičku matri. A vidiš, kren ti napred. Vidim, moram baciti mini ili big. Baci mini. Imaš ovdje big, znaš da ovdje imaš rift, da znaš. Dobro. Likovi su ti u plezentu. Znam, ići polako pa kad krenu da me pucaju, moram se još okove ivati. Idemo u riski. Ma ti si lagan sa zonom. Prvo tamo da idem da se riftam. Ajde probaj, shockwave-aš se imaš, tu ti je na mostu, vidjet ćeš. Ma dobro, neću odžas shockwave-a, još malo ću da stavim. Uzet ću auto. Ako bude mogao. Može se vozi, ne može ovo da se vozi. Razvan riski. Ima 100% tamo. Pomati meni. Alo, čuješ? A? Ili ima 100% tamo? Kažeš? Pitam, ili ima 100%? A? Rift. Ima, ja vidim. A, vidim. Evo, sad će se rift. Kreni, laganci. Još jedan big, imam dva biga. Znaš neki onaj mali SMG? Ne. Big. Nema SMG uopšte. Aj, krećite u zonu. Tri biga. Imam tri biga. Ja imam i jedan big. Najbolje što si bacio. Ja sam ovdje, ajde dođite i ovdje. Važi.
samo bolje SMG. Ja nosim SMG. Ima sad kad bude na drugoj strani mape, znači... Ma da, to je sranje. Idemo kad sredinim što više. Znaš ovdje ovaj, ovaj SMG. Ja pitam, hoću onaj mali. A znam, znam šta hoćeš, ali znači ja sam ti onaj ako želiš. Ne, si mogu, imam sivu. Od ovih žica dobijem 20 metala i evo te, ovo nije loš. Dobra, nije tako daleko. Riftali ću. Opet se riftali negdje. E, Filipe, znaš šta sam sjetio, šta si ti pre nosno govorio? A ti imaš tifus. A, to. A, toka loka. A, neću još 10 likova da umre, tek će onda... Ajde, ne ziplajmo. Sad je već montaž, brate, prije ono, dok se, ono... Sad je već kreće, razumiješ da ozbiljnije bude, kako sam ja već, ono, arena. Tifus. Ne seri, kamen, ovaj kamen mi dao 150 kamena. Pa dobra. Evo još jedan bih to uzet ću ja. Ne imam 3 bih. Uzet ću ja, uzet ću ja, dao sam ja 2. Bolje ponesti nešto za healing. Imam ja 6 kupusa. Da. Idemo na ovu stranu, tu će biti najmanje likova. Ovdje će malo bude najviše likova. To smo mi sad prošli. Uh-huh. O, snajpe me neko. Sa planine, sa planine, sa planine. Ne, priži, nećemo se fajtati. Ne mogu, oni mene snajpaju, evo te. Vidim, vidim. Ne mogu da im dođem iza leđa. Doći mi iza leđa. Dolazim iza leđa, ti samo si u bokse, može? Boksam se ja, evo te, ali ako oni mene... Vidjeli mene. Vidjeli mene. Kita, kita, kita. Hard ground. Znam da imaju. Brate, a jedan tip sam. Imaju oni pička ground. Uzet će omisle dva biga ovo. I popit će ovaj jedan big. Imaš kod mene još jedan big da popiješ koji je nebitan. Ne, ne, ja pijem svoj, ajde. Baci ti odavde jedan big, baci odavde. De, ka tebi? Da, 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 da. Možeš. Evo, bacio se. Mata. To, ajde, peglamo. Imam shockwave. Imaš ti. Aha. Ajde, idi na planinu ovu drugu. Pra, kako me odavde snajpaj? Aj sad, još malo. Peglam, peglam, peglam na ruku, peglam na ruku ovdje. Ovdje si ispred nas isto peglaju. Jebe što, ja bežim što dalje, ono mogu. Evo, dođem vam gdje sam ja, dođem vam gdje sam ja. Vamo ne mogu, ovdje sam na planini. Evo ga lik ovdje, evo ga lik ovdje, peglaju se i tamo. Tam, peglaju se, vidim se. Sad me tek ne mogu. A kita me, će ili neko snajpati ili neko rašati. Trećeg ne. Samo da dobijemo placement, ništa više. Previše likova. Nismo trebali, trebali smo ići u luda, prati me, u luda krećemo. Idem, idem, imam iza tebe. Da, zašto ima bit će ovdje najmanje likova, jer najmanje likova ide u... Još 5 likova, još 5 likova da umru, još 4 lika da umru, idete to. Za ta 4 lika ćemo biti, mi biti 2. Verovatno. Ovdje neki šir, evo ovdje, XP. Pištolj. Pikislet. 31, 31, 31. Krekan, krekan, krekan. Krekan, nubovi, nubovi, nubovi.
Da. Beo. I drugi tim, popio sam laser. Kad? Ja popio laser ovdje. 88. Popio sam laser, mamu ti jebem ja. Čudi. A puši kurac, više third party, retard. Sakri se, još jedan lik. Jesmo dobili placement? Nismo. Ja sam rekao da sam znao da će biti third party. Kakav third party? Ne, ja u plusu sam, brate. Ja sam u minusu 10 pojena. To je 656, pa ja sam isto u minusu 10 pojena. Ne, ja sam 20 pojena. Da, 20 pojena. Ti si 20 pojena. Možeš igrati još? Ne, odo sad u LOL. Evo mi ga drug dole, vjerojatno hoće on da igra. Ajde, vidimo se. Ajde. Ćao. Dobro, on je desni ugao. Nemanja. On je desni. Nemanja. Da. Ovdje. Minimize. Nemanja. Mato, čekaj. Aj LOL, Nemanja. Ne, neće LOL, ajde. Nemam pojma, neće. Hoćeš LOL? Klikni negdje sa strane, Nemanja. Klikni negdje sa strane. Sad prekopiraj. Sad prelaca. Uzvičnik na kraj, Nemanja. Neće, pisat ću Bodiner. Ne može, zato što je on pre... Jesi ti Nemanja preko onog Microsoft Robloxa? Nemam pojma. Da, ti si preko onog Microsoft Robloxa. TRU5 T 1 N G O D uzvišnji. G0D. Kako 0 je da... Ovo je 0 bodine set jebem. Ko pajlo, vrata čovjek. TRU5. A ja visim na nju. T1 NG 0 D. Usičnik. Bravo. Ajde, vidi ja visim. Gdje si je? Gdje možeš? Alo. Zdo bebjino. Nemo njaj LOL. Ne igra mi se, brad. Okej. Aj, ništa, vidim se. Ajmo, to Roblox. Ne mogu, ne igra mi se. Aj, Roblox. Ne igra mi se. Aj, Roblox. Gdje sad izazim doga? Aj, ćao. I spinoš si, ne? Samo sad upalim LOL. League of Legends. Uff, odmah mi je capturalo, nice. Draftik. Ne mi je neko pisano u live-u, nešto nije. Stavim mid, stavim bot. Ne, stavio sam top. Bot. Opa, hvala 8 lajkova, super. Da se ja ovako motiram stream, da se ne bi čuo. Thank you.
šta će biti bot, dobro, nisam support. Nemanja, o. No? Okej. Okay. Aj, banujem koga, Lux. Čim si da lažu? Ej, Bodine, da bih sam ovo. Da. Što je to? Ne moram da si spinulo to. Ono da budi glup. Spinuš, radi. Ne, da su ne seri, bro. Nemoj spinuš, prdo. Ne mogu ga zajebati. Da ga dobijem, ovo. Spinuš ga, ću zvukte. Ne mogu ga spinuš. Dobro, neću ga spinuš, a šta je ovo? No, bam! Odakle? A daj, bro, je reta, ima sreće. Klikni tu, Nemanja, klikni, spinaj svoj, spinaj to, Nemanja. To desno. Pa nije, kažem to desno. Nije loše onako. Može ga spinati. Ma, će ga spinuje, brati, kam izurk. Pa, sranje. Daj, sta budu. Ne, to sranje ti imaš sad. Da ga koristiš ovo sranje. Ne, to ti ga ne. Nije spinuje se, nije lo... Možda dobiješ bolje stvar, aje. Ne, u ljubice, on te lože. No! Mood sam da bi, mudo sam da bi. Mood sam da bi. Ne, neći genkaj back. Always a vandal gunner, always a vandal gunner. Kako glupo, ljubi. Sklani ono. Sklani ono. Ne sajete da bi kazi moru, bra. Bečki, nemoj da radi balonjara, brate, preko pičke. Zmišljamo bih kecu džuga. Ja mi oprala bila. Što sam ne prerim? Mislim da bih kecu džuga, da li? Što sam ne prerim, mislim, ovo. Ne čujem te ništa do ovog spinovanja. No, a ti ja smo rekao. Šta da teraš skevu? Mislim da bi kjeto džugat. Zamislim. Cuma mi stvarno da bi. Sad! Tony, jebam ti mater. Stalo ti meni što je dobro, što si ti buniš? Ajde, to sam ono žuče. Nemanja, što si tako ala, znaš? Dooo! Nemanja, klikni Genkai bag. Klikni Genkai bag. Što dole? Ako si ti glupo, ne? Kad spinuš, klikni ovo dole Genkai bag. Nemoj da klikniš glupi. Samo dimo šta si dobio. Bate, bolje da zarigio. Klikni Genkai bag. Ne klikni. Jednom, Nemanja. Izgubit ćeš spin. Ne, ti izgubiš, sad imaš ne dobio. Ti se i tači šaringa. Ne, ne sam dobio bojel buđanu. Ne, dobro je, alo ne, lago, lažete, dobro. A bolje ste i bojom nego explosion za kraj. Pa ne znam, možda da bi i attach sharinga na kraju. Naaa. Tako onda bi Kazimuru. Da bi Korinega... No, će opet bolje lobi. Sad lobi... Ja nikog nisam vidio da koristi Koguju. Da ima Koguju u oko. A Koguju u oko? Da. Skoro ne može da se dobi. Šta je explosion? Explosion. Šitara, ajmo se k spini. To ti je najgore, to ti je najgore. Šta šaringa, ne šaringa, šaringa, šaringa. Čooooj! Sad. Glej, kristal dobiješ. Dobar ti je kristal. Nije dobar, ja sam imao kristal, sviđa mi se. Ok, da. A gdje vi uzimati te kodove? Kako? Tek samo da završaju s njim. Pa na netu. Ovo i dalje je uporan, brad. Ko? Ja ti ga pogledam sam ti posao novca. No. Aj, ja pogledam, posao sam ti tamo. Posao sam ti tamo, verim. Samo pogledaj. Bodine, i kako sad da koristim ono govno, ono što pecak ima? Samo uđi, a co? Te viš šta sam ti posao. Išta da je doje gore u kanal. Aj, vidimo se. Aj, ćemo to. Mi se startalo. Gledajte gledat sad najveći bato u lolu je. I mutant stream. Aj, sad je.
Što se friza screen kada altavam, ne znam. Ne razumijem, ali okej. Možda stavim na game, na video. Ovako. Da će se odfrizati igricu. Neće se frizati, ali 18 FPS. A dobro, nije se friza, tako sve jedno. Ovo ga treš. Bolje da ne igram ranke, djeca, kad me usar. Nikoj. Jin. Buđevi. Upečka, ti matrina. Dobra, mi smo njima dilili veći damage, tako da... Lagani su, lagani. Mogu ja, aj treš, aj dođi da ga privučeš. Izvinite, no ako se lošao, ne znam, fajno je dobro baš. Ja ću se potrudim, igram najbolje ono što mogu. Povuci si ti. Ja i neću nešto baš. A dobro, Jin je mislim njihov glup. Tako da ću moći Jina da ubijem. A više jebe me ovaj lik, ne znam kako se da je, zaboravio se. Bacio je ovaj Jin njegovo sranje. Nervira me. Malo, ja sam zajepo sad. Moram sve tri moći sad. Možemo samo treš da privuče. Bravo, treš. Ja sam uđao koja te, ja ne znam, ono... Nešto dobro da igram. Tako da će treš da najebe. Beži nas, beži nas. Pusti nek oni nas pušaju i onda će se izjebati sam. Šta sam ovo, ja ne znam da igram, jete. Suri. Bože.
teško će biti. Evo ga i Jean. Bra. A u Zek, kak je Zed? Kako ne, Zek, nešto tako, Zek, da. Došao mu taj retard. Nekako ćemo uspjeti na botu da izradimo ove majmune. Ne. Back. Sam lajkao 102 minuta stream. Nastrimat će još jedna. A još ovaj game, pa ako mi se bude igra sljedeća, onda ćemo još jedan game streamati, pa vidjet ćemo. A uništavaj nas bot. 2-0 su bot. Pederi su na prvi. Kaj bi mogli samo da privučamo Džina. On čeka ovog njegovog pedera. Ništa. Lagano. Samo da dobijem ja ovo moje sranje i... Opa, ulti. Puši kitu jebate. Bra. Opala. Dobio je hit. Beži, bek. Moramo nekako mi doći ka njima. Ali, teško. Teško. To. Nice. Bek. Ja sad popušio sam.
Džin. Znaš se on nije bekovo. Puši ga, majmune. Na šta da stavim, daj mi novo. Čekaj, moram ja da spekam. Trash AFK GG. Ma znam, ja bi bio AFK da imam ovako. Adi carry AFK. Opa, nije AFK. Ekstra, nije mi niko ništa pisao. Boj ljudi gleda. Ekstra. Nice. Peglo mi. Ovo, Kali, bravo. Udarajte to. To je to. Bravo. Jebi majmuna bre. Ja sam glup, iskoristio sam ulti kad nije trebalo. Beži, majmune. Aj, beži. Ne, beži. Kita. Treba sam odmah da bežim. Znači, kućna. A može ih ovaj Kain razbiti. Samo da dođe. Evo ga i trash sad. Trash recimo da će ga privući. Ti ga privukaš trash, završi ga. Game. Aj, trash. Zezno se ti. A dobro, teško je tebi da igraš. Znam, trash je težak čamp. I ovakav retar koji ne znam da igram, Tristanu sam pokušao jednom da igram trash. Šta ću na ovo? Beži. HP, 1400 i ja. A ja imam za item. Ne, zakasnija sam. Jebem ti Kenon. A nema nikad ward, zato nam se i privuče ovako lik. Majmune. Ja, pri
ljuti treš samo mi, to mi reći samo mi. Uuu, Heralda. Bra. Dobar je ovaj jungler. Aj, za malo. Treba se beka. Ne. To je to. Joj, idiot. Aj, kurčina. A što sam ja begao, mogu sam da ga ubijem pod tu retu. Kako sam ja glup. Bravo, Akali. O, Akali je doktor. Bravo. 1-2-1. Užao sam skoro. Zašto je mogu da uzme neko izgledi rapid fire? Nemamo biš da je 15% tak speed. Koliko imamo što je tak speed, eto. Tak speed, evo. 1%. Sport na midu. Ode. Koliko sad veliki damage. Dijelam. A ne mogu nikako da bijem pare, dobro. Kenon, konačno jedan Kenon. Majmune. Dobro. Ne znam šta se sve dobija od ovih. O, igle svi tam. Što meni pinga majmun? Vrem koji sam doktor. Sam na petoricu ide lik. Ovo ima Yasuo. To je to dobro. Joj, majmune. I jebem ti. Što mi deala damage. Hajde, uporabljaj. I am everywhere. Ništa. Dobro.
ništa ovaj, ništa ovaj. Joj, ako sad zalete na mene. Nema mi spas. Hajde, moram još jedan, to je to. GG, šta je ovo, jote? Bravo, ime. Umiru ovaj bat. Ja ne umirem, ja živim, ali... Ali to je pitanje koliko još živim. Pušena kul. Turet misli. Kako lagira kad ja otabam, ne znam. Uuuu, a kali koliki damage ti praviš, jote. Prevelike. Ima i predobro gasova, mislim, nije predobar on. Dobar je. Moram još malo neki farm da dobijem nešto, barem da stoji nešto farm da je bude. Da mogu posle kupim ovaj repeti, pa onda ovaj Infinity Edge, pa ovaj Garden Angel, tako od prilike će nešto ići. Akita, gleda su moji svi, ja te i pomreće, gleda sam ja. Dobro, malo sam se približio. Opa, ja preko zidova mogu da gađam. Sorry. Au. Umrećiš, majmune, to. Uuu, dobro. Dobro si ga dođo. Moram ja da... Umro si ti, Burazor. Ništa, ja ću probati da pobegne. Beži, majmene, to! Ne znam kako sam ovo uspio. Nice. Nešto da kupim, ne. Au, jete. Ovaj bata nam je previše ovih dragona uzu. Sve dragone on uzu. Oni nisu nijednog. Koji su Elder dragon za 5 minuta. Ne znam, sad imam neke boostove, nešto. Sad baš veliki damage dealujem ovim minionima.
Ne znam, ne znam što misli ovaj, evo te... Može 5 miliona damage-a, može s 5 miliona metara da pogodi ovaj. Ništa, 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 je to, je to, to je to, da možemo da probijem. To je to. Ovo, evo ga, ovo je Malphite. Malphite, jel da? Da. Idemo se još lola neko, ne znam zašto. Ništa, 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 to je to. Uuu, dođa i... Beži, meme. Au, ja te mogu sam da ubijem ovog Malphite. Mršu korac. GG. Ubijaš ovog tunca, hajde. Bravo. Kako se ovaj zove nešto? Lucian, da. Koga ovaj Zek je retardiran, koliko možda je to čup. Od sad. Prije nisam znao kakav je čup. Što ga nikad nije igrao. Opa, možemo. To je to. Bra. Udri ovog ovo. To je to. Turret. Gigi. Neću me još završiti, Ne, nemojte. Ne, minjani su. A ja sam slučajno umrao tako prilika. GG. Prije lako nas cijeli jedan. Opa, first win koji sam bio C+. A, pa dobro. Treba sam ok na ta. Ritem, ali nema veze. Koliko to ima? 2 sata. A još jedan game. Do 12 dnje kako će biti, pa. Ako ne bude nikako onda. Ja pitam da će Nemanja biti. Ej, Nemanja, ćeš da igraš? Nećemo to. To su. Nemanja. E? Pa ćeš da igraš LOL? Neću grati sad. A, nećeš. Ne grati sad. Aj, Rocket malo tu s nama. Ne mogu Rocket. Aj, malo. Ne igra mi se Rocket. Aj malo me to. A ne igra mi se Rocket. Aj, kako igra ti se LOL? Igra mi se. A buđo ne igra ti. Ti si buđo ne igra. Ne igra ti se. Šta? Šta si rekao budine? Ne, LOL dosta da ne znam.
Opa, mid, to je to, sad mi neće biti dosadno. Sraći to. Znaš što, šta prti šta mi radimo, da vam daš autobot? O to vas nije vodio da lik ne bi dao. Dobro. Nemanja, jesi lajkao ovo stream? Jesam. Nije. Nađe nisam ono kad je Mat igrao, brate. Da. Aj, dava se. Dava se. Kada moram pronaći ribe. Izbacio, ali on izbacio. Izbacio. Ovaj, brate, turbo. Gset, zet, runu. Nema ni se čuti, dečko. Okej, nije loš. I ko je sad kriv? Dobro, ajde ću. Pa da, mi ti ništa ne kažemo, to je pojnta, ali ti kažem što prvo nešto pogreš uvedi. Ja kažem da su sve najbolji. Ćup, ćup, ćup. Dobro, nisu mi nikog banu, govori, samo da mi ne piko i fizu. Idi levo popozno, vince. Ovo si guze, jebu se muša sve. Mi si rekao dužno te levo i guze? Pa on je veliki, ne, taj mali je. Vrame, vince. Šta radiš bez tog majbude guze? Zabavno mi, vince. Pečki, ovu pečki ti nema nikim, brate, čem ga bojem. Ti dođeš, ja ne. Pa sprdam se, zar ne češ u glasu se sprdam? A, jesi. Ima lik! A daj, sad ako ne budem bio mid, ubijem se. Pucam se u glavu. Iba je bolje, nisi krivio me, bad. U, nemeljice, kako ti dobro auto. A, Miki, šta kažeš? Kako sranje, najed. Sranje, ti si sranje da ga. Da, si vidio Nemanjicu neki aerial i pakušćao je. Ja, srbi, evo jaje. Ruju. Bodan, ćeš uspjeti novembar? Ne, već sam prkršio danas. Ja po torba. Gdje ti po torba, ti si skroz nazad. Ti trebaš da braniš. Ja branim. A, uopki, iznevrije se. Au, Nemanja, idemo Nemanja, ooo, Nemanja! Prvi dan se ne važi, ajde, ne vezi. Opa, Nemanja! Prvi dan se ne važi. Šta je tebe? Kako saviraš to, Nemanja, kako si ti doktor? Čuješ mi se? Što ja isto ću? Važi se. Prvi dan se ne važi. Ne važi. Ne važi. Važi se ste, vrati. Ne važi se. Ne seri, bolje ne važi se, vrati. Ne važi se. A da, Rakena. A ja radi neki kilo izazad. Zašto? Ništa, ne znaš ti, ti nekad to ne radiš, čuti. Revisa. Petke. Pumpa ili kri. Kaži imam za taj challenge koji za. Window capture. Evo upaljen live, Mata. Discord, jest. A to reći ti posle. I je tracks po live i boost. Ja idem, no, rastit ću. A živiš napred ako nećeš udariš loptu? Pa co? Zato ti bolje da ješ uzmeš boosta, nema ko potrošiš i sad. Sko nemoš šerio. Znači pa ti zna neki jer je. Pa jer ne zna sam što nikad nema boosta. Mamo i njega. Upre, ne mogu. Ajde, ti ti idem. Ajde, ti šidam. Ja sam, bre, puši. Ovo, mid, mid, idemo. Op, op. Bom. Op. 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 Šta ne gledaš? Bodina, to ti se sve računa. Ne, ne računa se prvi dan, ajde. Ne, neće ne računa se prvi dan. Ovo pravilo se ne računa. A to je samo prvi dan. Neće, samo prvi dan. Pa kao, aj, poslije ću još... Ovo ga si drugi dan, ne da. Da, kupajno sam računa prvi 15 dana. No, ajde se podijem u medan kjeri, jel? To sam uradio, ne znači. Oop! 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 Beži mi, nema hice. Oop! Beži. Petsko je nešto radio. Ooooooo. Ti skrijem petsko je. Ooooooo. U, dobro, nije meni kubano fiš. Gleda petsko mentale. Petsko, to sam sada već udara. Ajde do gore, ajde čao. Ajde čao. Sad ćete vidjeti doktora, kako igra Fiza na midu. Neće doktor. Ako on se igra
doktorsko fizno vidi, sad ćete vidjeti. Znaš ovaj gameplay, ide. Glasimo stream. To je to. Ti kreći game, idemo. Scenu. Window capture ćemo da izbrišemo. Samo sekundu. Eto ga. Uuu, igra 154. level i evo, mi smo pukli. Manča, nismo pukli, 276. level, Mode Kaiser top. I evo, kon... Leona support. Ash. Mid ili bot, ne znam tačno da ne. Ovo je možda support ove igre. Ne znam. Ne znam, vidjet ću sad tek. Daj bož da ne idem na ovo. Uvrde Kaisera. On ide top 100%. Vigar, možda će Vigar igra. Znači Vigar džungl. Ući ovdje je vodiš. Thank you.
Yes. Spušta se na 18 kada... Kada alt tab, ako mi je 200 nešto. A uvodi kaj za to. Hitali su se obojići. 1-1. Ovo je jungler. Ili... Gdje ovo je jungler? Nemam pojma, nisam gledao i ne znam točno. A, još će ići bot. Ovo je ne znam da ću. Što oni invade kao neki? Veigar mid. Bože. Jebat će. Neću moći da dođem do... Ni do jednog... Ovog... Sam dođem na treći level. I to je to. On je drugi level i jaj... Jebaću. O, dobro. Ne, ipak nije dobro. Majmune, glupa i Veigar. On, treći level. Nisam retardiran da ti uđem u taj krug majmune. A sam retardiran da... Ne pobegnemo od toga. A ovo je dobar Veigar, već se vidi. Sad će mi polupati pičku. Pa ovo. Ko Veigar HP, imam slično HP. Možda ne mogu da krenu njega. Znači, bacam se, duplo V, E. Da, to bi trebalo da upali. Ili E, pa duplo V, pa Q. Ajih i mojih i njihovih. Treba doći na hit meni, da. Aj, umri, majmun. Dobre, idemo. Dobre. Nema što mogu da uzim. Ovde, pa ništa posebno. Ali da barem nešto da kupim. Da mi ovo... Mana, ne treba. Onda... Sad čekam još 3. To je to. To je to! Dobro, jedan me... Čovjeka gleda. Nije loše, not bad, not bad. Dobro, izbjegao sam od magije.
Ovo sad imam multi, dođi mi majmuna. Sad ću te jebati. Ne jebem te živote. Dobro, i on je omašio tu magiju. Da sam sad imao ovo bovno, ubio bih ga. Ali nema veze. Moram dole da... Ne mogu, bre, ubio bi me turret. Šest minuta, 12 farm imam. Seri, kako mi je loš farm. Aj, mora sad ovaj da budem moj. To je to, Canon. Moramo da se povučem malo. A puši ga majmune. Šta mogu kupit, ne mogu ništa još. Ajde, pustit ću malo da se zaleti na mene da mi samo da može nešto. Aj, majmune. Pa, majmun se zaletio na mene. Dođi. Dođi, majmune, majmune. Nema mane, nema mane. Nema mane. Nisim u mane. Treba se flash. Pa zaboravio sam. Mada ovaj modri kajder ga rastura. I mislio sam. Da će tako biti. Ne može like 200 i neki level. Da ga ne rasturi, pa to nema šanse. Jedan jedan sam, tako da ono, da da iskoristim, mogu da farmujem. Osam, osam, koliko on HP ima? 254, ovo ima više mane od mene. Majmune... Treba kupiti ono za man. Dođi džangler. Šta radi on? Sučaj se iskoristio. Oj, mamu ti jebem. Prijatelju. Dođi mi, dobro je.
sa Bekom da kupi. Moram kupiti ovo za man. Boli me sada, imamo podcast za ability power. Mislim, aj ovako hoću. Imam dva, onda. Eto. Dobre. Ali nekog na streamu, 8 lajkova, dobro. Nije loše, nije loše. Prijatelju, samo kad sam te uhvatio, je to u ulti. Znao si da je gotovo. Au, bravo. Bravo, Ivan, bravo. Samo treba ubiti jedan ovdje koji je. Ne vidim ništa. To je to, Kenan. Moram ja da im pomogu. O, gdje ćeš, gdje ćeš? Popušio sam ga. Znam da imaš Varda tu, majmune. Mogu te lagano ubiti, majmune. To je to, to je to, izbjegni, izbjegni. A u majmune, sad nemaš ništa. Au. Ne, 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 kec, kec, kec. Majmune, ne. Ubij ga, ubij ga, ubij ga, džangler, džangler, džangler. Bravo, bravo, bravo. Ne, gledaj, good job. Uzeli su Drake. U, 2-2. Laš skor imam. Laš sam ga ubacio, ovo je moj. Sranjamo moje ulti. Treba sad 50 sekundi da čekam. A to ti je stan, ne. Nije to stan. Onda je to kod nekog drugog lika. To nije upipnuo to ovaj red. Ne, naš je upipnut. Da. Jebe me što sad je on level 10, a level 9. Dobro, jednu moć je izgubio, to je to level 10, 10. To je ponovo izgubio jednu moć, opet jednu moć. Izgubio. Pala. Da se koristim jednu. Ne, kako ga ne uhvati? To je to. Ne, treba sam ja da ga... udarim za pare. Ne za pare, za kill. Treba sam da ga udarim, ne vezim. Koga jebe. A
ovaj jungler puši kurac. Opala, si novac. Samo da mi se... Kupim prvi item tek u 17. minuti. Dvanesti vengar, ja jedanesti. Ne, mamu ti jebem. Bravo, Turret da ga udari. Sad ću ja da ga udarim. To, samo ti misaj, samo ti misaj. Ne. Opa, 9 lajkova, super. Opušti ga, majune. Ovdje je neki, evo ga, nelik je tu negdje. Al moram dole da idem, tako da mi je svejedno. Beži, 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 beži. Pa prijatelju moj. Op, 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 op. To je to, to je to. Uzem malo težni kill, sorry. A teo sam da tiš neki, ne vas. Nice. Leona, Leona.
to je to. Bravo. Bra. Mamu ti jebem. A helpajte mi. Oko. Thanks. Help. Što će sljedeće da kupim? Ovo jaj. Gori sam ovo trebam prvo da kupim uvek kao. Sad ovdje ne počekaj, nismo ni blizu, ali kad teko tako što je, ja te... A, what pada, da. Mode, Kaiser. Sad nas ima više, možemo ga ubiti. Ipak ne. Dođi, opa. Vigar. Good job, Vigar. Beži. A barem ga ubijte, jebote. Neće se išpati iz njega u ultija. A ne kao kamulija od svog HP. Znači se pukli smo ovdjem. Možda je igra veliko je Fall Guys. Fall Guys sranje. Daj da kupim. Da su im probili, nismo im nigdje probili, oni nama svuda probili. Ejoj, bože. Trebam na bot da ide. Fitovan je Vigar. 10-7, no of course. Prikači se. To ti neće biti tako loš. Majmune. A zašto KS? Opa, idemo. Au, ne. Uvaj KS. Tri, dva, jaj, koji su ovdje bili? Kao nećemo izgubiti noć. Umire likuša. Mm-hmm.
176 stability power, ali... Ma popušali smo. A jesu nam ovdje ovaj inhibitor. I sve. Ma, bus će ga pogodila. Kako ne osmijem, ma Veigar je na fida. 13.3. Pa okej, nije toliko. Mislim na film ješte ono sve jedno, ali... Hajde, koji će lik biti uz njih? I proslediti ovaj Shark. Loho. I na kraju će mene reportati. Ako ostavim AFK. A kako mi se ne igra? Ček dođe na Discord. Ajde. Oj, lik cheater bre. Oj. Oj bre, svešticom lik letio. Tera, koliko mora imaš ti kuda biti ovdje? Sari. Ajde, igramo još, hoći. Ajde, ovdje ne, ajde. Čekaj, ne, moram sačekam da je bolje. Ajde, bre, izađi kuda biti. Ajde, ne, seri. Pa ne mogu da sačekam, ne mogu, moram da sačekam da on pobjede. Ne moram da te. Moram da čekam da je kako se on raduje. Šta ti je, bre, čoče, ajde, izađi. Kako ste vi? Ti si bolje da dočko zađi. Sve što se. Aj, sako. Znači da sad ti treba petkiš da bude redi. Ajde, su redi, ajde redi. Ajde redi. Ovo ti je lađa da reski. Bravo, to njega. Koji? Te bravo, što je svojim ljudima? Ko? Znaš koliko je redi, koji si igrao je boj, kakav du? Bravo. Čekam, bro. Ne vjeroš što su im ljudima, brate, slave i Halloween ovi naši vjeroši. Ko bi? To je demonski praznik. Nije demonski, nego su oni mentoli. Hoće budu Amerikanci jebali, ih Amerikanci budu. To je Sveti Luka, nije to... Pa normalno, nego ovi retardi naši. Juče bilo u hramu ovdje kod nas, u klubu kao. Retardi, moraš da se maskiraš da bi još u hramu. Vrš u piču. No, ja što bi se čuvio. Bolesno sam. Tak, a ja mislim da stvarno hram, hram. Ne, ne. Zavrio sam gdje klub. Mentoli. Kao stavim, uzem carapu od... od Bodinu, postre i gurni kažem sam lopo. No, ajde. Boki. Boki, daj da li si sve... A, što sve je kao Bodin? Si prestao stream. Aha.
Ima na live. Pa ima i ja. Skoro matice. Bato, kako ti si zapara, dicko? Burek zengi. Cka mati na armija. Cko na svinje. Cko... Cko krmrčić. Cko m armi, nač... Veš te kurec. Udari ga. Aha, laki sam, boho ko, brate. Lupi mi, brate, ne znam kojem pušu, brate. Ne, meni, bako, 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 bako. Tara, koji kurec? Dobre, dobro. Me je neko spasio, joj te neko mu uhvati i spasio od ove iglice. Dobro. Pojde niske mene mamaru mu je. Čajnice. Ne! Trči, trči, Nemanja. Ljubi Brandon, ljubi. Ljubi Brandon. Padni, pojde. To je to. Ljubi mi tim... Ne, gurno mi me u rupu, jel mi... E, tako ti treba, Kurec. Ljubi ga petkeo ga pred mene i ljubi ga u buljander, ja. Pa se mi vidi muđa ovdje. Gdje si? To, uspeo. Paži kurec, pa ne. Zdravo, moram ti zdravo. Drži vinicu, bre, dajte šta zva. Ovo, brže, učiće na vinicu, na vinicu. A potim će vidi 30 brati uskačan, ne. Naš ti iskoliško, ne sari. No, ja ću petski prošao pred nas, pičite ti na vinicu. Ništa, alo. No, ja su vidjeli, ne sari. Naaa, ćeo mi toki buljan perje. Da stav pre nas. Da, boj mu kaže kurac, nema nic, no kurac vede. Meni nema nica, a ne vidim ni tebe, ni nema nic. Meni mi šta je petski stavio? Ja vas ne, petski stavio ne. A, no ko zove me. Papagaja, evo vidim ja dole papagaja. A ne vidim te ništa, ima default skin. Nije, imam neki dobar print boju. No, a ako imaš crve oči i kao nemaš nikak na drugo, kao da si onak na to go, to ti prehada. Ko ti to pet čeva, ko te laže? Tko danas i oganja jeba to ne liko. A, brate ga laže liko, majmune. Koga, šta bilo, šta škura? Pa oganjaju sa treninga rekli neki likvi da biš da imaju Pornhubu kako pušu na kliniku kod. Da ima, da ima! Da je Pornhubu kako neki lik pušu, kako biza pušu na kliniku kod. Pa šta? Pa nađe da ima, bre. Koga boli kurac? Pa na, čuti bre, trešnje, trešnje banana. Čaj, koliko? Ima banana za biti. Trešnje banana. Banana, trešnje. Trešnje banana, trešnje banana. Dobro, trešnje dve banana. Trešnje banana. Čuti mi. Trešnje banana. Beži iz maju pičku na tijelu. Trešnja... Šta je trešnja tad? Ne, retardi! Dobre. No, eto neko pao neki lik. Burazingija nega. Tre... Aha, dobro. Trešnja... Mango, trešnja, pomoranč. Mango, trešnja, pomoranč. Mango, trešnja, pomoranč. Mango... Trešnja, pomoranč. Mango, trešnja... Mango, trešnja, pomoranč. Mango, trešnja, pomoranč. Ovdje, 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 ovdje. Tu je banana, tu da će krenu. Pa sigurno svi cigani gdje. Pelo! Neki li pao, naaa! Ali preleta ko banana. Gde, pecki? Ne da ga uvodim za jajce, gde? Ćuti, pomoranđa, trešnja, banana, pomoranđa, trešnja, banana, pomoranđa, trešnja, ne, ne! Dobro, znam, ja znam, naaa, ti ne znam, ja pojmu, ja vrti. Papaja ovdje. Banana, banana, ovdje te smijam. No, ja ti si propadnemo sad. Ovdje, ozbiljno ti kažem. No, eto neko još bao. To je to. Nice. Skoš jedno. Eliminate. No, ovdje. Znači dvojica padnu na ovom, bret, po to je. Jebi ga, ako te gurno je, onda nije fair. Da, lik, si da vidi kako je lik skočio. A, lik skočio, bret, kako brano. Lik preleta, kako vio nju. Ja sam propadio. Pa jesu. Now! Mislim da treba da banaju u ovom mini-gru, svi prolaze. Pa svi prolaze. Imam neki još će biti sad neka timska mini-gruca. Da bi nas malo razvedrili. Da, mislim, a što kada će biti slag fight, paš? Aj. Nije bilo danas. Pec ima neki tit, ja. Dajte pare. Skoro nisu se rukovali. Ja obožavam slajd vajpa. Ja ovo nikad ne mogu preći. Dvije vam.
Ja volim baš slajdove. Ne, nego nervirujem me na ovim valjcima. Teška je, ali izvinjiva je. Mene one prese nerviraju mnogo, one druge prese. Mene, one go... Mene nerviraju one žute tumbe, one tubule, one kada guraju lukove, da bi tubule. Ne, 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 žute prese najviše nerviraju. Digne mi se pokušaj kupiti. Ja, ovo za prese. Ja. Skupaj udar. Šta se guraju, bre, ti? Cigić, bigić, cigić. Mene, ove prese nikad ne mogu napraviti. Zabrzi ove prese, mnogo, brate, ove su najteže. Ja znam što se gura, ja imam zato što ono, bolesti su. Brate, težak je tajming na ovim presama. Ali ja ih pređem iz prve uve. Gosseru! Mene će gura, naravno. Brzi mo ovo, kad je ovako sporo ko banana. Ti su dve banana. Gigi. Ne! A ne, brate, lik me gore, ne bežu. Pomrci ovaj. Jo, presi nikad ne mogu da pređe. Jo, je, bači, izvuki me. Ne. Ola, ti si nisam. Kako što polo? Nemoj te, brate. Opa, čekaj. Pa ne znam te presi. Evo, to kraj stream, evo, treba. Znači, šta ima to sada što ti kajvin čist? Če mi? Što čuje ovo pecki, ali... E, si umro? Ovo je sraj. Kako brzi u zadnju presu, bole? Strahajte, pečke. No! Ne! Ne! Si umro? Nisam umro, nego me je gurnula sa... Gurno... Mrtav sam. Gurni ga. To je, si uspjerao mi ga? Ne. Gurno mi je oni čekići. Jeste, druge prese najgore. Nikad ne mogu ti pređe. Ne znam što se gurujem, zato što... Kako se znaš? Izgubio sam prese, ali mi nisam. Hvala li. Skoj zači. Evo ga prese. Nice. Kako se ima ovaj golem? Šta će ima ovaj golem? Da, sve sreće, to ne sreće, evo, da se sreće. Sve se dođe, sam zatvor prese. To je to.